Игоря. Жур ты. Да, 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 да
Manje pri kraju života. Sve to pri kraju života i dok su moji u salu već su... Poštovani gledaoci, evo nas na mjestu, ne znam ni šta da kažem, potopa, sat vremena kasnije. Morate nam oprostiti na način na koji vas ovome izvještavamo, na našoj uzbuđenosti, na očaju. Ovdje je stajao nedužni sarajevski bosanski narod, čekao je kruh.
kamion iz kojeg je dijeljen i prodavan kruh vozio je ranjene i mrtve sugrađane. Ironija života, ironija poetike. Poslije sinoćnjeg napada na porodilište i poslije ovoga što i sami, nažalost, gledate i čiji ste svjedoci, čovjek valjda više ne može ni da mrzi. Ovo je...